Ej, Snevko, hoćeš na štrumbal sa nama? Ne, hvala. Jeli bre, Snevko se više ne igra sa nama. Ej, Snevko, da probaš moju novu štrumpericu. Ne, hvala. Meni je do nekih putovanja, do ludih pustolovina. Ovdje se ništa ne događa. Treba da vidim sa velikom štrumpom oko toga. Kako? Šta ćeš ti? Na put oko sveta, veliki štrumfe. Ma pusti. Znaš koliko je to opasno? Znaš? Pa znam, ali moram da širim horizonte. Sanjam o tome i to je jače od mene. Sutra krećem, sutra. Možda će ga drugi ubediti da ostane. Moram da vidim sa njima. Valjda će uspeti. Ovo je za tebe, Snevko, a sutra dobiješ opet, pa prek sutra opet, pa onda opet, pa... Hvala ti, Gricko, ali nisam gladan. Dolazi na red moje ekstra iznenađenje. Evo, Kefalo, poklon za tebe. Za mene? A šta je to? Šta kažeš, Snevko, sad valjda ostaješ? Ne! Zbogom, Snevko, i vrati se brzo. I pamet u štrumf. Znaš kakve opasnosti vrebaju. Snevko, uzme ovu čarobnu pištaljku. Ako te zadesi neka opasnost, samo duni u nju i odmah će se stvoriti ovdje u selu. Hvala, veliki štrumfe. I nek ti je sa srećom. Zbogom, Snevko. Što mrzim to zbogom? Zbogom. Ja odlazim, ti ostaješ, štrumfirike da prodaješ. Ne znam da li ćeš da se kaješ. Bre, od ovog putovanja baš mi se prispavalo. Šta je to? Ko je tamo? Ma ne, nema čega da se plašim. Možda bi bolje bilo da dunem u pištaljku. Ne, idemo dalje, da obiđemo svet. Samo da se izvučem iz ove kiše. Ovdje je bar suvo. Pa ovaj štrumf oko sveta i nije tako zabavan. Ale volim ovo nevreme. A ti, Azrele? Čekaj, Azrele, šta je ovo? Hrane nema, a stomak traži. Čekaj, možda će i biti. Nema razloga da se sekira zbog jedne stare. Mislim, nemate protiv da mi to podelimo. Izgleda da imate. Eto ti, ode moja hrana. Kad kreneš u avanturu, dobiješ i po njoj i po turu. Bre, ovo je štrumfuzno. Tiho teče, štrumpfi sipi, a još tiše. Bre, više bi voleo i bajetog štrumfa nego ovdje da čekam. A ti, Azrele? Tiho teče, štrumpfi sipi. Kukač mu njegov. Pa to će biti neki štrumf. Ovo se zove nešto. Gargamel. Glavom i bradom. Nije neko veliko parče, ali bit će i to dosta. Pusti me, bre, grozo jedna. U pomoć. Samo me dirni, veliki štrumf ima da ti zavrne uši.
Čuješ to, Azraele? Ovaj štrumpf oko sveta nije ispao kako treba. Ili, Štrumfiću? Ili ova glupava pištaljka tvoja? Jeste. Nije. Mislim, nemoj da slučajno duneš. Nemoj da dunem. Opa, ja sam dunuo. Štrumpovsko selo? Gargamel! Ne znam kako sam se ovdje stvorio. Ali nije ni važno. Kako je to gužva? U pomoć! U pomoć! Gargamel, Gargamel! Jeste on. Ali kako? Moram nešto da smislim. Odmah. Sad ću da vas naberem kao kruške. Još malo smrdljevka. I ako ovo ne uspe, obrali smo štrumpf. A sad po Gargamela. Tu je. Gargamele. Molim, Čiko. Jo, uzej velikog štrumpfa. Mrzim Gargamela. Znaš da ti tu lepo stojiš kao ukras. Šta je to sa mnom? Pa hvala ti, Gruber. Pazi! Pada, beži! Šta? Pa ti to baš na moju kuću, drtino gargamelska! Juju! Mogla bi da vrištim! O, draga Štrumfeta, baš mi je žao. Oprosti, slatki moji štrumfovi, znate koliko vas volim. Neću nikada više, nikad. Šta je bre s ovim gargamelom? Dao sam mu jedno sredstvo za omekšavanje. Samo još ne znam kako se stvorio ovdje. Veliki štrumfe, ovo sam našao pored kuće Snekova pištaljka. Pa sad mi je jasno za Gargamela. Gargamele, gdje je štrumpf od koga si ovo uzeo? Tamo kod mene? O, tutu mu njegovu. Ostavio sam ga sa Azraelom. Sa Azraelom! Pa on je štrumpfovao. Krećemo odmah. Možda još ima vremena. Čekajte mene, ja sam u igri. Ma samo da se izvučem iz ovoga pre nego... Azrael! Ovo će živog da me proguta. Brže. Je mrzi brže. Znam, ti mi ne bi verovao, ali od mene nećeš da se omastiš, ne? Azraele, ne mrdaj! Nije te sramota! Loviš tog malog slatkog štrumpa. Šta? Šit sad, gle! Molim samo dobre mace. Pa Snefko je živ! Šta mi je to bilo? Onaj napitak više ne deluje. Da mi brišćemo odavde. Ale kasno, štrumpići moji. Nema više bežanja. Prvo tebe, pa tebe. Svi su tu, sve ih imam. A sada, Azraele, bit će gozbe. Filovani štrumpovi. Štrumpamo njegovog, kako da se izvučemo. Pa nešto ćeš sve da smisliš. Što mrzimo Romane. Ja znam, sve sam ovo ja zamešao. Polako, Snefko, nisi samo ti kriv. Da imam čarobnu pištaljku, to bi nas spasilo. Ja imam pištaljku. Sjajno. Dajte ruke ovamo. Vri. Još da ubacimo glavnu stvar. Šta je? Nema ih. Evo me, ubi me. Moj Snefko, nisi daleko stigao. Nego, misliš si opet na neki put? Više ne mislim, bilo je mnogo štrumpfozortno. Ne mislim, bar za sada.